Mir Božji, Hristos se rodi. Dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Evo, danas je drugi dan Božića i verujte da nam je sarme, mesa i svega ostalog po znacima navodnika preko glave, pa sam ja danas rešila da pripremim divnu pitu sa prazilukom od domaćih kora. Krećemo odmah sa radom. Ovdje imam oko 650 grama brašna, znači, opet ponavljam, 50 grama plus minus ako nam bude trebalo. Dodat ću prvo 10 grama kvasca, zatim jednu supenu kašiku šećera, malo mlake vode, sve ukupno ovdje imam 200 ml, od toga ću sipati ovdje nekih 50-70, tako. Promešat ću i ostaviti kao i uvijek da se kvasac malo aktivira, nekih 5-6 minuta jer je poprilično toplo. Nakon aktiviranog kvasca dodat ću 90 ml ulja, 200 ml mlake vode, ali sam oduzela, dodala sam za kvasac kada je trebao da se aktivira. I 200 ml mlakog mleka. Ovako, ostavit ću neka malo i krećemo odmah sa mešanjem. Evo, testo sam prekrila prozirnom folijom. Neki su našli manu da ne bude najlon, kao da sam nosila, ne znam ti ni ja šta, ali dobro, evo, poslušala sam i koristit ću foliju. Prekriću testo i krpom, onako fino, lepo da ga ušuškam. Sklonit ću ovdje, sa strane, tako. E, sada nam preostaje da seckamo prazi luk. Biće nam potrebno negde oko 700 do 800 grama, znači dosta ovog praziluka bitan je za tu pitu. Znači, krećemo odmah da seckamo. I evo, isekla sam praziluk, ponovo testo pokazujem, znači dok sam ga lupala, zaboravila sam, dodala sam ravnu kafenu kašičicu soli. Eto, samo to. Da znate, dešava se. A ovdje dodajem, gdje je prazi luk, 150 ml ulja. Uključila sam zapravo, evo sada ću, znači najjača šestica. I krećemo lagano da dinstamo prazi luk, onako da fino omekša. Vidite, tu ima dosta ovog luka. Nakon 10 minuta dinstanja, kao što vidite, lagano, fino se dinsta i malo luk je i ovaj spao, dodat ću 50 ml paradajz paste. Znači, ovo nije kečup, nego paradajz pasta. Zatim, jednu do dve kafene kašičice aleve paprike. Evo, ja sam stavila dve. I jednu malu kašičicu soli. Eto, tako. Ponovo sve promešamo lepo. I ostavimo još nekih 7-8 minuta da se lagano dinsta. I evo, nakon tačno 6 minuta, kao što vidite, luk se lepo izdinstao i odmah ću ringlu isključiti, više nam nije potrebna. I što se tiče fila, sa njim smo završili. Znači, ponavljam još jednom, ukoliko ne volite biber, možete slobodno izostaviti, ali po mom mišljenju je ukusnije sve. I evo, poštovani moji, kao što vidite, testo je fino, lepo naraslo. Slobodno ga ovako rukom stisnite da izađe vazduh.
ovako. Izbaciti iz činije. Skloniti činiju da nam ne bi smetala. I kao po običaju, znate da Leta voli to da uvije u rolatić. I testo sečemo u otprilike 5 jednakih delova. Ovaj deo može ovako da se zaseče. Gde vi mislite da treba. I sada svaki ovaj deo možete ovako prstima, a možete i ovako. Ovako vam je lakše i brže ide. Evo, pripremila sam fil, on se ohladio, tamo kako treba, i ovde imam tačno 200 g rendanog krčkavalja. Gauda je u pitanju, ali možete bilo koji krčkavalj. Krećemo sada sa razvijanjem odmah. Znači, jednu ljuškicu uzimamo, a ove ostaju ovde da im bude fino, da im bude toplo. Eto tako. Pre toga uzimamo brašno, pa onda preko radne površine. Zatim preko testa i krećemo sa razvijanjem odmah. Ništa nije teško, samo opustite ruku i mili na jedno. I najlepše je nekako sa ovom najtanjom okladijom. Kad osjetite da se lepi, vi dodajte pomalo, 2-3 prstohvata brašna i još malo da ovako skućite. Lepa, tanka. Sada lagano ovako uvijete i jagodicama, kako uvijete, tako jagodicama, zapravo dlanovima. Evo ovako. Vučete testo prema ostatku okladije. Vučete ovako slobodno, pa onda ovako, a to. Pa onda s ove druge strane. Pa opet. Vidite, to je bitan rad ovih dlanova. I slobodno malo stisnite, ništa testu neće da fali. Ajde tako, vidite kako se ono širi. Vucite, opala, evo ga. Pa onda ugađajte vama kako je zgodno. Sad ovako možete, znači opet lanovima malo. Tako. Vidite, vučem, baš vučem, ali ne. Previše. Pa, hop. E, idemo dalje. Evo, zavuću sa ove strane. Tako. Lepo je. Ovo zbog vas okrećem, zato što mi je kamera s te strane, pa da biste mogli da vidite. I evo. Samo razlačite. Ovo sam je naučila kad sam bila mala i moja baka uvijek ovako, opa,
Pa sad tako ja. Poprilično je tanka. Još samo malo. Znači uvijate slobodno. Šta smo rekli? Dlanovi. Eto. Idemo. Op. Vidite. Opa. Opa. Hop. Hop. Pa ovako. Hop, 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 hop. Sad ćemo s ove strane. Idemo. I opet. Evo. Dlanovi. Vidite. Širi se. Pa opet ovdje, ovdje je malo, čini mi se deblja. Pa opet, ručica. Pa. I slobodno je vi vucite kako vama odgovara. Pravo i dlanovi neka rade. Evo. Može još. Evo sada ću opet s ove strane da vi možete da vidite. Evo, evo, lako, vidite. To se čini sad možda kad gledate da ja ne vučem, ali lagano se, vidite, razvlači prema kraju ove okladije. Ovo bih malo i dodati. Evo, jedan prst od brašna. Malo ću ovako preko. Ajde tako. I idemo. Idemo, idemo. Tako. Slobodno možete i bez, evo kad dođe ovako pri kraju ove kore kad razvučemo, slobodno akordijom, bez uvijenja možete ovako. To. I vidite kako je to prosto. Znači samo lagano dlanovima, ništa više. E sada, sada je bitno da vi vidite sada je bitno da vi vidite jednu stvar. E sad ja ne znam koliko se vidi, ali vidi, nadam se da se vidimo i dlanovi ispod kore. Evo su. Znači, dovoljno je tanka, lepo se razvila, lepo sam je razvila. I mogu bih imala sa ove strane, još jednu. Kad radimo da to bude sve lepo, fino. Eto. Eto, mogu i mlađe ženice svašta nešto da nauče. Vidite, hop, hop. Idemo, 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 idemo. Opala, evo ga. I sada, jednostavno, ovako preko pola. Opala, vidite. Op, pa sad malo. Rukama, slobodno, neće ništa da je fali, neće da pukne sigurno. Eto tako. I evo je prva. I pokazat ću vam da vidite, evo sad imam, evo, odvojiću. Evo, znači toliko je tanka da se vidi moja, da se vidi moj dlan ispod kore. E, to je bitno. I sada je vraćam ovako, opala, ja sad mogu da je bacim kako hoću. Sklanjamo oklagiju. Tako. I sada uvijamo fino, lepo ovu. Ova pita je fantastično ukusa. Znači, uzimamo prazni luk i svuda po koži.
tako je lepa kora. Samo je bitno da što tanje u glaviju imate. Može i sa malo širom, nije problem, ali nekako je lakše kada je tanje u glaviju. Ovako svuda po. Zato sam rekla da treba malo više ovog luka. Eto, nekih 700 do 800 grama, ja sam kupila 800. Jer on kad se uprži i naravno lepo izdista, on se malo i, da kažem, smanji. Eto tako. Ovu pitu svi volimo. A vala, da vam kažem iskreno, što se mesa tiče, znači mislim da nećemo da ga jedemo, a nismo nešto pretjerano ni najiskrenije, ali nije sve od baš u mesu. Ostalo i meso i sarmi, evo sad na kraju pitu. I to čisto, samo prazi luk, evo. I naravno kačkavalj preko. Kažem, možete bilo koji kačkavalj. Ja kada sam radila one ribe štapiće i ribe ćevape, ne znam, neki gospodin je napisao, ovo vam je ovo nije posta kačkavalj. Verujte da jeste, čak sam i pokazala, piše vegan. Znači, verujte koliko puta koristim ovaj kačkavalj koji nije mrsan, isključivo zbog mame, jer moja mama, kako je malena, kaže, joj, nikad nije volela kačkavalj, ali pošto sam je nabedila da može ovaj, ona je jela. A ovo je sada, trenutno, ovo je gauta. Nadam se da ću je naterati da jeda. I sada krećemo sa uvijenjem. Eto tako, polako, lepo. Plek sam pripremila, stavila sam pet papir. I sve ide kako treba. Evo, kao što vidite, pitu sam stavila u pleh. Stavila sam i ovaj pet papir. Pripremila sam 20 ml mineralne vode i 40 ml ulja i sada ću svaki ovaj deo, rolat, pitu, premazati uljem i vodom, naravno mineralnom. Eto tako. Ovdje sam pripremila dva žumanca, stavila dve male grščice mlijeka i 5-6 kapi ulja. I sada je nosim da se peče. Evo da se ne ponavljam, znači prvih, ajde još jednom, nije mi teško, prvih 10 minuta na 200, zatim smanjite između 180 i 170 stepeni i pecite 20 minuta, pazite, malo potvorite onako da vidite kako se ponaša, da baš ne pregori mnogo od osko. Evo je pita, poštovani moji, samo što sam izvadila iz rerne, pekla se tačno 30 minuta, vidite kako je lepa. I sada ću je prekriti krpom, samo malo da dane dušu. I evo, nakon 10 minuta, još je vrela, dragi moji, ali ja više ne mogu da izdržim. Sklonit ću ovako, stavit ću na dasku, sklonit ću pleh, oprostite. Leću tiho, polako. I naravno, sklonit ću papir. Gledajte vi tu lepotu, dragi moji. Vidite. Stvarno fantastična pita. Ja ću sada da je isečem. Evo ovako baš. Znači,
Nema ništa od domaćih kora, verite. Sad ćete vidjeti kako je. Samo još jednom da povučem rez. Da lepo zasečem. Eto tako. I evo. Pogledajte vi tu lepotu. Samo malo vrućije. E, sada ću da vam prelomim da vi vidite kako je to pita. Oh, pa, vrlo je. Evo, poštovani moji, pogledajte. Puna je fila, sada je lomim. Mekana je kao duša, kore su se odvojile, fantastična, ispekla se dole, znači stvarno sve preporuke za ovakvu pitu. Znate kakav ukus ima i kakva je to aroma divna sa prazi lukom i kačkavaljem. Zaista, zaista fantastično. Možete da vidite kako je to lepota. Ne znam šta da vam kažem. Ako želite, vi napravite, poštovani moji. I vi. Ovo je stvarno milina. Samo razvijte kore. Bukvalno vam treba 40 minuta i to je to i dobijete ovako jednu zaista kvalitetnu i dobru pitu. Eto, poštovani moji, toliko od mene za večeras, za danas, pardon. Leta vam želi. Pre svega moram da pozdravim moju najbolju zajednicu na svetu, moje dragi kraljice, moje sestrice, moje predobre duše, zaista su to najbolje žene na svetu. Zatim se zahvaljujem svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Leta vas sve pozdravlja. Želim svima svako dobro, puno zdravlja, ljubim vas sve i do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!